Kako se živi ovde kod vas? Pa živi se. Ali najgore je zbog puta, ovde nema naroda. Kaže za decu, za unučiće. Unučići idu u školu, peš, ja i vozi kad je kiša. Traktorom. Traktorom. Zato nema ne, u 21. veku traktor da vozi decu. Ali sada ovde prosimo. Obraćali smo se ovim našim, da ne kažem, da se izrazim grubo, ali predsednicima iz Raške, oni se nas lagali, da kraju ništa nisu radili. I čak smo išli, malo jurili po Beogradu, ali tamo je nešto, da li to ne, da dolazi do predsednika ili... Uglavnom, ništa nismo uspeli da uradimo. Možda predsednik čuje ovaj naš razgovor. Pa neka čuje, nema veze. Ja sam, treba da čuje. Ja sam glasao za njega i glasat ću dalje za njega. Ali možda i njega lažu, isto i nas to lažu. Ja verujem da je to tačno. I više... Lepo vam je selo. Pa, bilo je lepše dok je imalo naroda više. Gor je bilo sve narod, ovo dole što je po ovom polju, znaš. A se zbog puta sve ocelilo dole. I to je gor ostalo pusto sad, je šuma. Da. Šteta je da ostaje pusto. Pa nema ništa. Šta da radimo. I šta fali kad je put u pitanju? Šta treba tu da se uradi? Pa to bi trebalo da neka donacija bude jedno 500 metara asfalta se radi i završena priča. Znači 500 metara? 500 metara, nema više. Od ovde, od ovoga ulaza ozda. Da bi moglo normalno da se... Normalno da se živi, da se komunicira, da... Mobil, da. Da, normalno da se... Sve da funkcioniše. Struja ima, telefoni imaju. E, taj put samo. A ova godina kakva je? Nikaka. Velika je suša. Nikaka, ne suva, nema, sve posuši. Bašte loše, za stoku čipavo, nema šta da jedu. Nema šta da pričamo više. Kako će biti za stoku za, ovaj, za zimu? Pa bit će, imat će. Će li imati sena? Joj, će ima, ali nije kvalitetno. To je problem. Kako nije kvalitetno? Nije, izgorelo je kad je košeno, nije to uvaćeno lepo. I slabo ga jede stoka. Baca sam, ugazi ga, rastura i tako to. I šta vi planirate? Hoćete li da smanjite možda stočni fond ili kako već? Pa ja ne bi to još smanjivo dok... Od toga se živi? Dok može da se ovako, kad ne možemo da ćemo prodati zdravo. I neće imati ništa i voljno. Imate li neku svoju farmu, manju, veću? E, imam dve kravice i... šest ovaca i dve, jednu kozu i dva jareta. Lepo. To je za vas i vašu porodicu. To ovde za nas. Super, dosta. Znači, bude dovoljno? Dovoljno. Vi šta radite? Jeste radili negde u preduzeću? A radio sam u... Bivši Seko se zvao, a sad je primat Maribor. I u penziji sam ima 2016. I zvali su me ponovo namo i sad idem te radim. Za neku crkavicu, da bi imalo više i tako to. Da bi imalo više za unučiće? Pa da u me. Za njih živim ja. Mene, ja sam moj život progurao. Koliko je godina? 71. sad. Na zdravlje. Je vam teško da radite u preduzeću baš u tim godinama sad? Pa... I ne juri ne mnogo neko, ovi rukovodioci, ali sve što ni dadu, mi završimo to. Nas dvojica penzionera ima tamo zajedno, radimo. I mnogo bolje radimo od ovih mladih, a vi mladi neće rade. Ove nove generacije su da. Oni dođu i samo pare, nema pare. Pare ne može dođe dok ne radiš. Hoće neke pare na brzinu, na brzinu. I da, nema to. Haki, beži. Nisi smio da pomeneš to, nego plata je to kaj je bila u ono vreme, a sad je prilično bolje, ali opet ovim mladima nije dosta to. Šta bi oni hteli? Oni bi hteli da ne rade, a pare da dođu, ne može. Ja mislim da ne može, ne znam. I tako mu to. Koliko vi imate, dece, unučadi? Imam... Dva od ovoga sina i dva od drugog sina. I dva unuka imam
unuku i unuka u Beograd od mog burazera. Oni su pre neki dan tu bili i došli se s kolima. Sinovac je kukao, ja ovaj stric, pa još nisi napravio put. Kako ga napravi stric, na kad ne može, rekao. Pa ja ne mogu da izađem, pa rekao, šta će ti da, ti idi peške, ki ja što idem. Dobro ste kasali. Pa da, šta vam pričam drugo. A nekada, kako je bilo u selu, kada ste vi, na primjer, imali 30 godina? Bilo lepo. Radilo se. Išli smo u školu, završali, pre podne, popodne stoku pustimo, čuvamo. I tako je to. Pevate. Peva se, ide se, igra se, im bilo živo, sad vreme je došlo tako. I koliko je ovde nekada bilo stanovnika, znali se? Pa, imalo jedno, preko 300 mislim da je imalo, ako nije više. A sad ne, u cijeloj Piskanji nema, možda sam promašio 300, možda imalo više. Ali ovaj, sad u cijeloj Piskanji, da Bog da ima 150. Sve je to otišlo, Beograd, da vama na ovaj mlađi. Ovi mlađi svi hoće u Beograd. Svi u Beograd je Beograd, idem u Beograd. Kako se vama sviđa Beograd? Nikako. Ja nikad ne bih živio tamo. Pa vi ste navikli na ovu planinu ovdje. Mogao bi ovamo, kao nama, Petlovo brdo i ovamo, kao u ovom djavolu, kako zvaš, Lipovačke šumi ovo. Ono što podsjeća na... Na naš kraj, na naš kraj ovamo. A tamo, ono, pusti dobro. I stari Beograd podsjeća na naš kraj. E, da vam stari može. Selo Piskanja, po čemu je dobilo ime, znate li to? Možda su vam stari preneli, kazali. Pa to se priča, za đavo zna sad kako to bilo. Po pa nekom... A šta se priča? Pa po nekom Vuču, neki Vuču je to bio glavni iz, ne znam odakle je došao, iz Crne Gore, ozgo kažu, ne znam, pis, kako su vikali i posle Piskanja nazvali ga Piskanja, ne pojma. To znači da je nešto piskao, da je... Da je tako, nešto... Da je nosao pričao, da. Piskavo nešto bilo, možda. Pričanje njegovo, piskavo, aha. I tako vam u tom...